Hajde! Jebem ti oca! Ugasite televizor, dosta mi više! Razbiću ti ga od glavu! Ali tata, ja čekam cifru od 100. Pička ti materna nenormalna! Džebolevatelj jedan! Za te ne sramota snimati takve budaneštine i praviti budalo od sebe! I jebote YouTube! Ali tata, ja volim YouTube i svoje subscribere i čekam cifru od 100. Pička ti materna narkomanska! Meni su juče 3 čovjeka zaustavili u gradu i pitaju me za tebe! Koji, tata, da nisu moji fanovi? Nisu fanovi, kakvi fanovi? Nego me pitaju kako onaj sin mora praviti toliko budalo od sebe! Boli me briga šta s tim misli o meni. Ja ću za svoje fanove ako treba poginuti. Izbiću vilcu, hodat ću ustran po gradu. Jebo maternu sestru će se sakriju. Od potezeko. Kakav je ovo lik ne mre povući 180 kila. Jebem te mrtvog. Jebo ti internet, mater, evo ti! Mater ti jebem! Iako si mi otac, puši mi kurac. Aj, sotoro, izađi iz moje sobe, sad će mi doći Meca. Jebo ti Meca maternu sestru šupak! Ako ga vidim slučajno ovdje, bacit ću vam bombu direktno u šupak! O, jebote, otec ludi, kad ja moram svaki put ulaziti ovdje kad dođem kod... Aj, brate, Bujru, moš popti šta, imeno onaj otac ide na živce, jebe mu majku. A haj, hoće li kad onaj tvoj oca kuđe neće ne spas niko od ovih 100.000 subscribera. Ma ne skiraj si ti, tata jebe. Evo nešto se dešava. Evo ljudi, da vam se zahvalim vama 100.000 što vas imam na kanalu. Dugo sam čekao ovaj trenutak da vas imam 100.000 i napokon sam dočekao i osjećaj je predljev. Ovo je sa mnom moja ekipa što je zaslužna za sve ono što vi gledate na mom kanalu. Brat Huske, brat Meca, brat Šeki, kamera, montaža. Sad vas ima na kanalu 100.000 i nadam se da će vas biti još više. A vi sada očekujte od mene i od moje ekipe ludo i najluđe do sada. Ćao! Narkomani jedni, pobiću vas kod sve! Tata bacio to! Jebo